Sećate se svi naše Ane, kad je bila mala, bukvalno ova deca rastu sa nama. Jana i Dunjica i Viktor i svi naši drugari. Koji si sad razred, Anja? Četvrti. Četvrti? Mhm. A kako je bilo prvi put kad si bila, još nisi ni išla u školu, imala si koliko, 5 godina, jel da? Prilike. Da, kako je sad u školi? Dobro. Jel dobro? Mhm. Danas će mi Ana pomoći, odnosno malo ćemo se igrati kao da smo porodica, kao da mi je ona dete, jer bukvalno ovako u svim porodicama, kada deca dođu iz škole ili su još mali pa iz vrtića ili su stariji pa imaju neke svoje druge već obaveze, a trebalo bi da napravimo dobar ručak, pa čak i kada nam dolaze iznenadni gosti, ili hoćemo samo za sebe, a da ne trošimo mnogo vremena, a da jedemo zdravo i kvalitetno. Evo nas, bravo. Ti je ovo dosta. Jeste, dosta mi, Ana, hvala. Šta ćemo sada da uradimo? Da zadovoljimo naša nepca, da bude dobro. Uvijek se obraćamo Frikomu, baš malo pre bila ovdje i Marina i Biljana i Tamara i svi smo pričali, ja koristim ovo, ja koristim ovo. I stvarno ja ne znam ko ne uzima ove sjajne Frikomove proizvode. E, sada ćemo vam pokazati nešto što smo imali već i u prošloj sezoni, ali nije zgoreg da ponovimo, a to je kinoa mešavina. Inače, spada, svi misle da je žitarica, zato što je koristimo poput riže, poput prosa i svi ti stvari, a u stvari ona spada u porodicu trava, da znate, iako je onako malena i sitna. I bitno je samo kad je koristite samo kinoa da je dobro properete, ali kada je već u kinoa mešavini, onda je ona već sva sređena. Dakle, nema potrebe ništa da perete, a ne morate čak niti da kupujete dodatno povrće, jer je sve već unutra. Dakle, ne morate ono pijaca, pa seckate, pa čistite, pa perete. Sve je već unutra i bukvalno može ovako zamrznuta da se stavi. Ja ću vam reći kako kod kuće pravim, i ovo stvarno ne može biti jednostavnije, i ovo zaista od kako je moj stariji sin bio mali, to pravim vrlo često. Dakle, uzmem sve ovo i sipam u vodu da se skuva i samo procedim. I onda sve to zajedno stavim sa čuretinom, promješam i u reru, napravim kao neku musaku. Međutim, ovo sada ću pokazati ovaj način malo drugačiji. Stavimo u ulje, malo da propržimo. I dolit ćemo, može Ana, malo vodice, moja pomoćnica. To nemam kod kuće, moj stari sin, ne zanima ga. Ovo je mali do duše. Sve ili? Dosta. E tako, hvala, Ana. Jesi li ti nekad jela kinovu? Nisam. E, evo prilike. Ovdje od povrća imamo sve. Imamo spanač, imamo šargarepu, crvenu papriku, brokoli, luk. Dakle, sve što nam je potrebno već je unutra. Ko posti, ovo je sjajno. Dakle, bez dodataka nekih drugih ili uz dodatak ribe, što ćemo pokazati. A evo sad načina za svakodnevni ručak ili čak i večeru, sve jedno, kako možemo da napravimo. Ovdje možemo da dodamo malo soli. Hoćeš, Ana? Mhm. Samo ovako vrti. Eto. Ne znam ti kad je dosta. Dosta, zato. Evo, malo ovako sipni suvog začina. Ja neretko stavim i pola kockice supe unutra. Još. Dosta. Tako. I to je to. Inače, odličan je izvor proteina, da znate. Kinoa. I ima puno vlakana. I zovu je super namirnicom. To je jedna od retkih onih, ako ste čuli, ovo je super namirnica. E, kinovu zaista svrstavaju super namirnicu i znate kada ste pojeli da ste nešto vrlo kvalitetno i zdravo pojeli. E, to je to. Sada ćemo, Anuška moja draga, pola ovoga da odvojimo i da stavimo sa strane. Da napravimo uz ribu, ukoliko neko želi, dakle, da ima posnu varijantu, ili uzmite posebnu kesu pa pravite sve jedno. A pola ću ostaviti ovdje i dodat ću unutra, hoćeš ti? Čuretinu, slobodno unutra. Sve. Slobodno sve. Tako. Ja čak od kuće, zbog dece, isečem na sitnije kockice čuretinu, jer onda ne moram dodatno da im sečem kada serviram. Možete krupnije, dakle potpuno sve jedno. Ovdje, dok se to malo samo ne proprži, na drugoj strani imamo, uzmete ribu koju volite, ako hoćete posniju varijantu. Ja ovdje imam proizvod od Oslića, dakle, možete i njega vrlo lako da spremite. Deca vole, uglavnom kad je pohladno, stavite na malo ulja ili stavite u rernu da se ispeče. I to mogu zamrznuti, nema potrebe da se odmrzavaju, da znate. Evo kako izgledaju.
ima ih puno, to je to. Ja sam ovdje već ispržila, da znate, dakle vrlo brzo gotovo. Tako. I ovdje ćemo sad servirati sa strane malo, hoćeš ti, Ana? Mm-hmm. Znati, sad ću da ti dodam. Evo ga, pa samo malo odavde prebaci tu kinoe. Ovdje unutra imamo i kinou, i speltu, i svo ovo povrće. Bravo. I gotovo. Sada. Dođi ovdje, Ana. Hvala ti. Mm-hmm. Ja ću da ti 3 jajeta ovdje stavim, a ti uzmi viljuškicu pa muti. To je pošto stavljamo u rernu kao neku vrstu musake, nazovimo, od kinoe i povrća, odnosno kinoa mešavine. I u suštini, baš smo malo prije pričale i Marina i Biljana i ja, kako imamo uvek u frižideru sve ove stvari, jer je očas posla. Samo izvadimo, gotovo. Jesi? Dodat ćemo unutra malo pavlake. Ja tu u suštini radim sve odokativno. Niti merim koliko imam jaja, koliko imam, toliko stavim i pavlake i jaja. Čak jednom nisam imala pavlaku, pa sam stavila vrlo malo jogurta, da ne bude ajde baš preretko, ali sam stavila čisto da ima nešto. Tako. Jesi? Ne mora ni biti ništa specijalno, to ćemo onako sad sve zajedno da promešamo. Stavit ćemo, možemo i direktno u pleh, pa onda preli sa svim ovim, može, Ana? Mhm. Ajde. Znači, ovo stvarno ne može biti brže, ali bolje. Eto ga. Bravo, Ana. To. I sad slobodno je što malo unutra promješaj sa ovom viljuškicom. Čekaj sam da stavimo sve. Evo ga, i sad to malo ovako još utapkaj. Ovo tu. Tako. Još malo ovako promešaj. Tako, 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 tako. Ljudi, to je sva matematika. Dakle, ne može biti stvarno jednostavnije i ukusnije. Dođi, Ana, donesi ovdje. Ide u rernu. To. Kad naučiš, čime se zabavljaš, Ana? Pa, ide na ples. Na ples? Da. A kad si u kući, kad mama ovako pravi ručak, šta ti radiš? Pomaže mi. Stvarno da? Da. Lepo, lepo. Evo ga. I pogledaj. Kad se ispeče. Koliko nam je trebalo vremena, koliko bi nam trebalo da smo morali do pijace, pa kupovali povrće, pa prali, pa seckali, pa ljušteli. Pis. Evo ga. Kinoa mešavina gotova. Sad ćemo, Ana, hoćeš ti da uzmeš tanjirić. Jedan veliki, pa da staviš sebi i da staviš ovdje nekoj titi ili čiki, kako ti volja. Izvoli. I evo ga tu, pa možeš time da izvadiš. Ti serviraj kako god hoćeš, kako god da napraviš, bit će dobro. To. Možemo neki veći komad, slobodno ovako, vidi. Opa, nema veze. E, tako, izvuci celu tu kocku. Tako, stavi unutra. Bravo. Evo ti ovdje još jednu. Evo, možeš i ovu tu, stavi na drugi tanjir. Bravo, Ana. E, tako. Sve ona zna. Jer treba još ovdje. Jel treba još? Stavi još. Stavi slobodno. Imamo, dakle, jednu ovdje posnu varijantu, jednu mrstu. Možeš da poneseš i da staviš tamo na sto. O, iako su servirani tanjiri, nema veze. Tako. I stavi i ovu ovdje. Samo prebaci, zameni ove tanjire, može? I pozovi koga ti želiš da proba zajedno sa tobom. Tako. Bravo. Ana. I sada dođi ovdje. Koga ćeš da izabereš? Čiku onog. Čiku onog. Ajde, Čiko, neđa. Samo što Čiki, onda dodaj ovu posnu varijantu sa ribicom. Bravo. Najde se ti, neđe, ovi posni stvari, brigate. Ovi posni stvari, koda su za mene. Da. Samo. Evo. E, ali sada valjalo bi nam i nešto slatko. Mhm. Jel da? Da. Šta je rekla Beša Marina? Što ona više voli kad smo malo prebili pre snimanja ovdje? Ovaj sa... Ovaj sa štrudlu sa vanilom, čokoladom i nugatom? Da. Da. Taj je rekla.
što kažete, nije Marina luda, jel? Zna ona što valja. Ja sam za Marinu. Ti si za Marinu? Da. To je rekla zato što je Tamara rekla, ja više volim ovu štrudlu sa vanilom i šumskim voćem. Tamara, ja sam isto navikla na nju jer je prva valjda bila. I uvek je imam. Kad god treba nešto slatko, kad moj Oli kaže, mama, hoću nešto slatko, to je stvarno vrlo brzo. Samo stavimo malo na sobnu temperaturu. Ne mora skroz da se odmrzne, samo malo da omekša. Evo, i spremna je. Evo ovako, malo odstoji direktno tu i onda stavite u rernu da se peče. To je ta što bi ti rekla Tamara, je li tako štrudla? Odnosno, vanila i šumsko voće, a evo za gospođicu Anu i Marinu. Vanila, čokolada i nugat. Evo ga. I cvak. Tak, tak, tak. Možeš ti da izvučeš i staviš ovde. Hvala, gospođi Sana. Šta biste vi izabrali? Koju više? Šumsko voće i vanila. Čokolada. Čokolada. Dobro. Kako? Marina? A, to je Marina ili Tamara? Predložit ću prikom da zamene nazive kao Marinina ili Tamarina štrudla. Evo ga. U rernu ide na 180 stepeni, pola sata. Vidjet ćete onako kako lepo porumeni i miriše cela kuća, tako ćete najbolje znati. Da je otprilike kraj. Nakon pola sata. Spremno! Nam štrudlice. Hoćeš ti, Ana, da staviš šećer u prahu preko? Može. Evo ga, samo treskaš i to ti je to. Bravo. I ovu drugu. Tamarinu. Ne, ovo je bila Tamarina, ovo je Marinina. E, tako. I sada je glavna stvar, bar kod nas u kući, koliki se parčići seku. I onda tačno ima ovako, ovo na početku bude moje, ovo na kraju bude od muža, a ovako dva debela parčeta, jedno za jedno dete, drugo za drugo, što da se radi. Ali hajde, sada ćemo na ravne časti. E, jedino zato što je nezgodno, mislim tako je kod nas, kada isečete ovako malo deblje, to je duže, onda se duže i hlade, ono iznutra. I onda mi koji smo uzeli ove sa strane, možemo brže da jedemo, tako da sve ima svoje dobro i loše. Evo ga. Možete da jedete i kad je skroz hladno, ali je odlično i dok je toplo, samo pazite da ne bude prevruće. E, možeš ti... Slobodno ti neću jedi, uživaj. Si došao da se gostiš, šta te briga? Čeka Marinu i Tamaru. A, Marina, dođi slobodno. Na svoju štrudlu. I na kinovu. A znate kako to ide kod mene? Mislim, u svakoj kući u stvari. Prvo moraš lano da pojedeš da bi dobio slatko. Sa decom je to tako, tako da Marina moraš... Evo ga. Bravo. Nisam se našminkala. Ne odbija se, a? E, ovako. I sad ću vam samo pokazati iznutra kako je ovo lepo. Vidite ovako ovo. Tamara, to je tvoja, vidiš, puna kao što si navikla. Vidiš? I ta je odlična. I ta je odlična. Evo, daću ti. Ana. E, hvala. Evo. Tamara, pola tebi, pola mene, ja? Evo da. Evo, tri tebi, dva mene. To je to. Izvolite, gospodine. Ej, pa nije nam niko probao musaku. Hoćeš ti da probaš? Može. Ajde, pošto nisi nikad probala kino. I čekajte, ovo je samo tvoje posla. Idi slobodno sedi tamo. A samo viljušku. Viljušku imaš tamo sve zlato? Meni je ovo baš dobro. Jel da? Znam, vrlo dobro. A ne, taj nisam do sada ovaj. Probaj. Sa tri, vidiš, ovo ti je nugat, ovo je vanila i čokolada. Da, odlično. Ajde, pošto ovo znam kakvo je, da uzem ja ovaj drugi. Evo ovako. Šta kažeš, Ana? Puna je usta.